fenomenal. Pazi, moji dragi radnici, svetlosti. Ne znam šta se dešava, znači što mi je grlo otišlo. Ove, i tu smo išli da izrađujem ličnu kartu, pa moguće sam se nešto istresirala, nemam pojma. Ove, nadam se da mi to ne smeta. Hoću da odgovorim, u stvari, ne, prvo želim sve da vas pozdravim i ove, da vam šaljem jedan veliki, veliki zagrlje. Znači, primila sam divne mailove, divne poruke u poslednje vreme, stvarno. E da, i želim, znači, tu da se zahvalim, ove, nakon ovog mog videa koji sam objavila pre neki dan vezano za devojke koje su mi pisane na temi o meni na forumu ana.rs, gde sam spomenula da ne zarađujem ništa od ovog YouTube-a i da to već godinama, znači radim sve besplatno i šta ja znam, javili su mi se neki ljudi i objasnili su da navodno moguće je zaraditi preko YouTube-a, što me vrlo, vrlo obradovalo, jer sam ja mislila da to ne može i tako da sad je to sve još u razvoju, vidjet ću šta se dešava i kako to, javit ću vam, znači ono, za neko vreme da li to i kako funkcioniš, ali očigledno navodno može, tako da vidjet ćemo što, onako, baš vam hvala, mislim, stvarno nisam imala pojma o tome, mislila sam da to, da to ne može u Srbiji. Uglavnom, hoću da govorim Magnesi. Magnesa je napisala ovako, kaže, izvrsna si vi na mnogim velike inspiracije, pomoj samo tako nastavi. Hvala. Sve nas zanima kako si tako originalna i kako sama reagiraš kada tu originalnost okolina ne razume. Verujem da ti se to i desilo. Da ti se i to desilo. Koju glazbu slušaš i koju bi nama preporučila za ulazak u Vortex? Snimi jedan lep video u Novom Sadu gde u njemu nalaziš inspiraciju, koja su lepa mesta za vidjeti, posjetiti, koja te pune energijom i šta preporučaš da posjetimo. Ok, pazi oko. Ovo prvo pitanje me u stvari najviše inspirisalo za ovaj video, a to je zato što si tako dobro, znači, ono, opisala, savršeno si opisala ovo. Kako si tako originalna i kako sama reagiraš kada to originalnost okolina ne razume? Mislim da si savršenu reč izmislila za to. Jer ljudi je obično kao, ja ne znam, on je ovakav, ona je ovakva, kao u smislu to tako ne bi trebalo ili to, znači, to smo čuli 100 puta. A ovo kako si ti napisala kao originalna, ja se potpuno slažem s tim, pazi, ja smatram da smo svi mi originalni. I to toliko mi se sviđa kako si to rekla. Zato što svako nije, znaš, ljudi dele ono kao druge ljude po kategorijama, ovi su ovako, ovi su ovi, ovi su ovaj stalež, ovi su onaj stalež, ovi su ovde što se tiče, ne znam, ovog što se tiče. Svi su u nekim kategorijama, ali u stvari nije, nego je svako original, svako je fantastično original na svoj način. I mislim da to što je neko možda drugačiji od tebe ili od mene ili od, ne znam, nekog standarda ili šta znam, ili radi način, ili radi stvari na način na koji mi nikad ne bismo radili, znači samo da je originalan. Ta osoba je originalna na neki svoj način. I mislim, savršeno, savršeno si ono pisao. Što se mene tiče, pazi ovako. Znači, moj proces oslobađanja mog cveta, ovako moj procvat, znači moje glave i duha i svega, se desio, znači, u onom periodu kada sam izbacila onaj video koji jedno s to spominjem, ali stvarno jako sam ponosna tim videom. A to je najbitnija odluka u mom životu. Znači, to je bio trenutak kada sam ja u životu došla do jednog prosto, to sam pričala ranije, znači do jednog dna, da tako kažem, što se tiče očekivanja koje sam ja imala od same sebe i pritiska koji sam ona uvažavala, koji su mi drugi nametali, koji sam sama sebi nametnula misleći da drugi očekuju od mene, što možda i deo jesu, deo nisu, ali sam ja to umislila, okolina, TV, ovo, ono, šta ja znam, bla, bla, bla. I kad sam ja došla dotle, da je to sve ovako kolapsiralo, ono, u jednu gigantsku eksploziju, jedan krš, i kada sam ovako pogodila dno, onda sam shvatila da jednostavno, da su sve već lađe potonule što tiče tih pritisaka, da više ne mogu sebe razočarati više, niti druge, niti, da jednostavno je to sve tako ono nevažno i nebitno, da je bukvalno mi je ono najbitnije kako se ja osjećam, znači kako, ne mogu više sedim na nozi, ono, otvrđim. Da mi je najbitnije kako se ja osjećam, da mi je najbitnije kako, šta je ono što, da je to jedino što imam.
kao ono što kažeš, kao jedino što imamo je sadašnji trenutak. E pa bukvalno jedino ono što imaš je ono kako bi ti živjela svoj život. Drugo ništa nemaš. I ovaj, kad sam došla do te tačke, bukvalno sam ono kao, lagano je počeo da se otapa taj zid. I za to mi je trebalo svo vrijeme, evo bukvalno do nedavno. Majke mi, ali mislim i sad to ide onako u nivoima, znaš, kao, prvo ono kažeš sebi kao, ma da, kao, baš me briga za sve, baš me briga šta ko misli, nema pojma, pa onda ne znam, sad lupetam, ono kao, prvo to preslikaš na odnos sa ukućanima, recimo, s kim živiš, pa onda to preslikaš na odnos šta, ono, napolje kada šta ćeš da obučeš, pa kad si s nekim u društvu, da li ćeš da kažeš ipak ono što misliš ili nećeš, kako će to ispasti, ono, znači to sve tako ide u nekim etapama, bar je meni tako bilo. Ove, i sad sam onako došla baš do neke, ono, žestoko sam se udaljila i jako sam srećna i zato to svima preporučujem, znači, da budete ono što zaista jeste, da stvarno se opustite. Jer ljudi moji, znači, koliko sam ja bila jedan uplašeni miš od osoba, ja to vama ne mogu objasniti, ja sam se svega plašila, ja sam bila toliko stegnuta, ja sam bila, znači, to govorim sada za mene, vinu pre 5 godina, ali tako, znači, neko ko ono se bojao, ne znam nije čega. Je toliko, bukvalno, znači, evo baš sad razmišljam, ove, evo koliko ja sad radim ovo YouTube i šta ja znam, i sad svo vrijeme ovo, mislim, prosto eto, sad vam kažem neki svoj lični, ono, sad vi to pretočite u neku svoju varijantu. Ali recimo, meni je to bilo, ove, u mnogim ključnim trenucima u mom životu, meni je moj YouTube kanal bio ono kao slamka za koju sam se držala, kao i sajt, znači naš i to sve, ali govorim sad za YouTube kanal. I sad ja razmišljam juče, preključe kad su mi, kad su se javili različito, znači nekoliko ljudi mi je poslalo to, što na mailu, što na komentarima, za to da može se zarađuje preko YouTube. Ja kako kontam, bože, ja ne mogu da veram koliko ja radim očeć, ja uopšte nemam pojma to. Znači ja svoj ono vrijeme dok sam to radila i dok mi je to bilo ono bukvalno slamka za koju sam se držala, ono kao i jednostavno normalno, lepo je kad nešto radiš da osjetiš tu neku finansijsku nagradu, onda ono kao imaš utisak da, kao ja sam, znaš, vredna, da nekako ti to ono uliva samopouzdanje, ili tako, mislim, to je sasvim normalno. Ove, ja kontam, čovječe, pa ja to nisam znala, evo, kako ja to nisam znala, zašto, ono, kako to nije, znam da bi mi mnogo značilo u tim nekim trenucima kad mi je bilo jako, jako teško, ono, u smislu života uopšte, zbog ovog ili onog, zbog one ili one situacije. I onda kontam, čovječe, pa ja sam bila toliko uplašena osoba da je jednostavno, to ne može da dođe do tebe kad si ti u toj vibraciji, kapiraš, znači, eto, sad je savršen trenutak, ja sam totalno opuštena i sada je to došlo do mene, taj novac, ta informacija, ta, šta god to bilo, znači, o čemu god sada pričam, nije bitno. Zato što sam ja sad onako dovoljno slobodna, dovoljno otvorena, boli me dupe za sve, boli me uvo za sve, znači, briga me, znači, ono kao, ja sam totalno slobodna i živim ovaj život, ono, svaki dan mi je predivan, volim sebe, volim ovo, volim, znači ne govorim sad se neki sveti, ono, ne znam još ta svetica, ali ovo kako je danas je bilijardu puta više nego što je bilo ranije, znači popela sam se na neke žestoke stepenice, Ove, tako da, šta sam u stvari počela da pričam? Ove, da, znači ono što je, znači sve ove godine, znači otkad sam ja napravila taj video, to je bio onako taj kulminacija u mom životu. I onda sam onako počela da se rastvara to, da se oslobađam sve više i više i više. Mogu vam reći, ja ne znam da li ima nešto lepše u životu od toga, ali stvarno. I sada, kada se, sad već to nije ne primeći, znači pre sam uvijek primećivala, ne znam, i neke kritike, i recimo poglede, i ne znam, što ja znam recimo da neko je totalno drugačiji od mene i da ne može ni da me shvati, niti moj fizički appearance, niti moj ono čime se ja bavim i kako živim i šta razmišljam i šta ja znam. Ove, jednostavno sad u ovom trenutku prosto ja to ne primećujem. Nego ja to skroz gledam na jedan način da neko na ulici kad me vidi ili kad pogleda moj video ili kada nemam pojma pročita nešto što sam ja napisala ili šta god, će
neće reagovati tako kao žu, kao ne znam šta, nego će ga to inspirisati zato što je možda originalan na istoj frekvenciji kao i ja. Znači, na isti način. I da ću ja nekome biti podrška. Znači, da će neko vidjeti mene, će video uludeću. Znači, ako ova tako može, ja sam još i super. I to je ono što je meni najveća radost. To je ono šta ja primećujem, što je meni ono fantastično. Zato što je ovaj život toliko kratak, ljudi moji. Znači, da biste obraćali pažnju na to šta ko drugi misli. Ja ne znam, ja tako nekad pročitam u komentarima, na primjer na Face, evo baš sam danas pročitala neku, devojka napisala neki komentar što. Znači, ili šta znam, čuš priče, jel, druži se, nije bitno. Neki ljudi toliko su zgrčeni, toliko su stisnuti, toliko su ono, robuju silnim nekim pravilima, majko mila. Kako treba se obrađaš, kako treba da govoriš, kako treba ovo, kako treba da živiš, da radiš, da rađaš decu, da ideš na posao, da gdje treba da živiš, u kojoj državi treba da živiš. Joj, majko mila, znači koji teret, koji ono, život je kratak. Ja bukvalno mi dođe takvim ljudima da kažem, ej, ono, daj da gledamo neki crtač, ono, razumeš, daj da se malo smemo, daj da, ono, pusti se, razumeš, ono, aj molim te, otkravi se, ono. Zato što ja osjećam koliko je toj osobi. Koliko to osobi može biti teško u takvim okovima, razumeš, ono. Tako da, ne obraćam pažnju na to, nego samo razmišljam o tome, aha, ja mogu nekog da inspirišem, I, a susretala sam se, naravno, pa mislim, ono, pogotovo ako, ne znam, praviš vide, šta znam, ono, kao, koliko ljudi gleda i komentariše i šalje ti ovo i ono i šta znam. Tako da, mislim, sve to. Svako ima pravo da, to je po mom mišljenju, znači da misli šta hoće, da živi ovaj život kako god hoće, šta znam, ali ja više, hvala Bogu, znači se ne bojim tim nekim stvarima, ono kao, znaš, šta ko misli, šta ko očekuje, ja vama, ja ne mogu, ja jednostavno, ja sada mogu da vam objasnim koliko je lijepo i koliko je oslobađujuće živjeti tako pod tim načelom da ono stvarno samo gledaš šta je ono šta tebi prija, šta je ono šta ti voliš, kakvog partnera želiš, da uživaš u njemu, da pustiš sve, bukvalno pustiš sve ostalo, sve oko tebe, samo se fokusiraš na svog partnera i vi sada uživate u ovom trenutku. Nema lepšeg od toga. A sad milion ljudi vam kao, ja pa ne, mogu mi, brate, ne kenjaj, znači ne kenjaj, to su sve ono neka, neki uslovi, neki stresovi, neke očekivanja koja si sebi napucala u glavu, da ti sad moraš ovo, da ti sad ovo, da ti sad, brate, ono, znači, život ti ovako prođe, shvataš, znači, budi ono što jesi, uživaj sada. Nemoj se ono frustrirati i stresirati na druge ljude i ono, ne znam, znači ovaj život, ovako živjeti je oslobođeno. Znači još jednom ponavljam da ja nisam nikakav guru vrhunac, znači ja imam jako puno još ispred sebe. Ali ono gdje sam sad, odnosno ono što sam bila je fantastično. Znači ako ovo ovako ima dobar osjećaj, ako ovo ovako ima dobar ukus živjeti ovako, znači mogu mislim šta me sve čeka lijepo. Tako da, znači ne mogu da verujem, pogledaj ovo, ladno sam usao, jela sam pizza malo pre. Sad će neki ljudi reći, kakva je vina, bože moj, nema obrazovanje, nema kulturu, nema, psuje, ju, strašno. Kako ljudi, bože, a to mi je super. Tako, ljudi koji, to znači, naravno to je najizraženije na internetu, tako, u ovom virtualnom svijetu, ali to se dešava, ima ljudi i napolju koji, ono, kao u realnom životu, koji tako, prosto, ja to zovem ljude, tako ja zovem savete, znači oni tako dođu nepozvani, sve ti kažu kako jesti, kako treba i gdje ti treba da ideš i šta jesti, gdje, na kom si ti nivou i ne znam ja šta, ono. Znači, i onda mi ljudi slušamo i kao da, aha, onda posle razmišljaš pa sve to primaš lično, pa ne znam nije šta. Zato vam je ovo govorim, znači,
stopirajte to sve. Jednostavno, nemojte se baviti time, nemojte tome davati pažnju. Ja volim sebe. I meni ne smeta što sam ja sam normalan čovjek, ja sam jela, razumeš, i šta ostalo mi ovdje možeš misliti. Sad ja baš se opterećujem da mislim na svaki ono, bože, sad snijem video, moram sad da se da stavim veštačke trepavice, da nemam pojma, ono, se nasprežam ispod pazuha. Boli me ovo, znači, zato što ja u ovom trenutku osjetila neku inspiraciju, hoću nešto da kažem, da odgovorim devojci na pitanje, i ono, boli me ovo za sve. Briga me, meni je ravno, meni je super, a najgore je onome ko se optereći oko takvih sitnica. Ako, to je ovo govorim, znači ako ljudi mogu u mom videu da bilo šta nađu nešto inspirativno, ja sam super, meni je super, ja sam svoj cilj postigla. A to da ja budem svakome, ne znam, potaman i dovoljno elokventna i dovoljno fizički privlačna i dovoljno pametna i dovoljno studiozna i dovoljno emancipovana i da se, da ne znam kako izražavam i ovo i ono, znači, ja uopšte nisam ovdje radi toga. Znači, ako to neko traži, nek nađe negdje drugdje. Znači, ja sam 100 puta rekla, znači, ja sam rođena iz Blata, ja s time ponosim i uvijek ću biti takva. Verite mi, ja sam bila u mnogim situacijama u životu, totalno sam se pitala, bože, sam ja ono, jer meni nešto fali, sam ja možda ono rođena s nekom manje daskom u glavi ili šta znam, pogled kako svi, kako ovaj, kako onaj, a kako ja, kako... A opet nekako u dubini duše sam osjećala da radiš pravu stvar, vidiš da ti je to udobno, da ti to prije, da si to ti, ono, prati to, prati, nemoj odustati. Uglavnom, znači, kada okolina ne razume tu originalnost, jednostavno promjeniš okolinu, ne znam što da ti kažem. Jednostavno, ako kreneš i ako ono kao svoj život baziraš na tome da drugima, da drugi zadovoljavaš, da drugi ono kao dodvoravaš im, da budeš ovakva pa slaga pa kulturna pa... Znači, jednostavno, budeš iznutra, umiraš, bukvalno. Dobiješ neku bolest, zboliš se, nesrećna si, u depresiji si, ne znam ništa. Znači, ne kažem da treba ljudima da ono pokažemo zube, da se svađamo, treba da ono ih menjamo, da im dokazujemo, bla, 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 bla. Iako znam da je to jako primamljivo, znači, ono, kad ti neko, ne znam, nešto, a ti znaš ono da ta osoba nema blage, da je totalno ono u krivu, ono, razumeš, znači da nije ušao u pravu, da ne zna o čemu priča. Vrlo je ono, kako da kažem, primamljivo sad krenuti u neke analize pa objašnjati, ej vidi, ipak nije tako, znaš, pogledaj ovo, znači ne, jednostavno, kad te neko ne kontakne, kontakte, a ti si magarac ako obraćaš pažnju na to i ako ti je stalo do toga. Drugo pitanje kaže, koju glazbu slušaš i koju bi nama preporučila za ulazak u Vortex? Pazi ovako, ranije sam, zavisi onako, znači gdje, u kom si periodu u životu. Meni recimo u jednom periodu u životu jako prijela ono neka blaga muzika, ono koja bi me smirivala i šta znam, znači, u suštini, tako i volim da mi ono u toku dana svira takva muzika, znači nekako onako možeš i da isključiš, a i slušaš je u isto vrijeme. Misli, smislu ono kao da ti ne smeta. A što se tiče baš ono kao meditacije i šta ja znam, ja najviše volim da vizualiziram uz pesme koje ja volim da slušam, znači, a to su obično pesme koje su brzog ritma, vesele i tako to. Tako da ne znam, znaš da ti kažem, sad zavisi od osobe do osobe. A ako očekuješ sad od mene odgovor, ne znam, meditativna muzika ova ili meditativna muzika ova za buđenje donje čakre koja će biti u kontaktu sa ne znam čim, znači ja nisam taj tip. Nemam ništa protiv meditativne muzike, imam neku kinesku meditativnu muziku koju sam skinula, koju obožavam i pored koja, znači ono sat vremena piči, to ima na YouTube-u. I to uvijek ono se umirim i ono kao zaspem, znači uz to, ali najviše volim da vizualiziram uz ovo što sam ti rekla malo pre. Ne smatram da kao ako slušaš specijalnu muziku koju je odobrio, ne pojmaš Richin moj, da ćeš doživjeti ne znam kakav vortex. Znači ja ne robim možda takvim razmišljenjima. Po meni ono možda doživiš ono vortex uz neku tvoju omiljenu pesmu.
I ovo što si mi rekla za Novi Sad, potrudit ću se, znači, da da usnimim ono, šta znam, ne znam ni šta bi ti pokazala. Meni je dosadio iskreno Novi Sad, zato što ono, ovde sam ceo život i jednostavno, ono, nemam pojma. Volim Kejde, volim, znači, i to mi isto do sada. Nemam pojma. Hvala ti puno što si me ovo sve pitala i hvala svima koji su se javili u posljednje vreme, znači, stvarno ste divni. Divni, znači, stvarno su divni mailovi, primila sam jako lepe mailove. Ja, ne znam, ja toliko, i ne znam ko je isto na ovom forumu rekao, ja, ne znam, će Vina snimati video, ono, normalno će snimati video, pa ja to uživam, se toliko pronašla u ovome, toliko uživam da, ono, meni, po meni je ovo savršen posao, za mene. Eto, ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao! Fenomenalno, osjećam se.